Dobar dan i dobrodošli u novi klip. Danas ću vam pričati da li se isplati kupiti pametan sat ili običan sat analogni za isti novac. Pričamo u iznosu od 300 eura. Imao sam ranije pametne satove, to su bili oni jeftini od 10-20 dolara i sada ovaj prvi pametni sat, skuplji sat koji sam dobio od Samsunga, u pitanju je Galaxy Watch 5, koji je jako, da kažem, lagan, jednostavan za korištenje, ima puno funkcija, sve sam to demonstrirao kroz nekoliko mojih klipova, ako ne sve, dobar deo. Znači, sat koji je prilagođen ljudima koji se bave sportom, raznim aktivnostima, pa prati vaš otkucaj srca, korak i tako dalje, tako dalje. E sada, razlika između jednog i drugog sata je, znači, u samoj osnovi, znači, ovo je, kao što vidite, analogni sat, koji pokazuje vreme, datum i dan. Takođe, ova srednja kazalja kako pokazuje da li je prepodne ili poslepodne. On, znači, nema nikakve pametne funkcije. Jedina funkcija koja ima zanimljivo je da svetli u mraku, kada se ove kazaljke prikupe dovoljno svetlosti, onda one svetle. Ono što je zanimljivo jeste da sam se obradovao kada sam dobio ovaj sat, međutim, ono što moram da kažem jeste da sam navikao da nosim ovakav sat, koji je, znači, dosta težak, i jednostavno vidi se kada stavite na ruku, znači vidi se i dolazi do izražaja ta njegova masivnost. Što se tiče ovog sata, on je moderniji definitivno. Kada ga stavite na ruku, lepše izgleda, mislim, zavisnosti kako koji ukus ima, ali da ne bi odužio mnogo ovaj klip, znači definitivno moj izbor između ova dva sata za isti novac jeste ovaj običan analogni sat. Znači, samo da napomenem još jednom, znači da me nije Samsung platio, znači ovo mišljenje koje sam izneo, to je lično moje mišljenje, tako da definitivno bih rekao, za mene bar, da je bolja kupovina ovakvog nekog sata koji će držati vrednost, duže će držati vrednost i otpornije na habanje, na vodu i tako dalje, dok ovaj sat je daleko manje otporan. On jeste otporan do nekle, ali nije ni približno otporan koliko ovaj. Inače, ne samo otporan na vodu, nego na udarce, na padanje i tako dalje. Dobro, ovakav kaiš možete staviti i na ovaj sat, međutim, opet, sam sat kao sat neće biti time ništa više otporan, već jednostavno može samo da bolje izgleda. Tako da, to je neko kratko mišljenje da li vredi kupiti za iznos od 300 eura pametan sat, kao što je ovaj Samsung Galaxy Watch 5, ili kao što je ovaj Fossilov sat. Tako da, to je to što se tiče ovog klipa, nadam se da vam se svidelo. Još jedno kažem, niko me nije platio, znači ovo je lično moje mišljenje. Hvala Samsungu još jednom od koga sam dobio sat, ali ipak po meni ovakvi satovi, znači, su mnogo bolji. Tako da, hvala puno na gledanju i doviđenja.